E se ne ljutiš? Što svoj... bi se ljutila, da, pa to je Nela, ja isto toko. Samo da ti kažem, nije to, to je Nela. Nama se nekako čini... To je Dragica Laušević, kostimografkinja, ja ne, da vam kažem, ko je to. Nama se nekako čini, pošto mi si... Hvala, bez toga da nam objašnjavaš zašto nismo u pravu i šta se dogodilo. Ne znam zašto se branim. Zašto? Čekaj, jel... Stvarno ne znaš da si, da si super i da sad nekako posebno značiš. Ne znam, dobro mislim. Naravno, da radila sam godinama na samopouzdanju, a negde mi je i dato. Nemam problema ja sa tim. Ne, ali u ovoj predstavi stvarno, i to mi je mnogo bilo zanimljivo u ovim godinama, ali stvarno, svi govore, prva reakcija je kako izgledam. I stvarno sam obučena jako dobro. Ja kažem, meni samo to i treba, jer to da mi sad neko kaže divna si glumica, pa ako dosta to nisam, neću ni sad naučiti, onda mi je to vrhunski kompliment za predstavu. Prošli put kad si bila, pričali smo i o tome kako ti je Bjela rekao, ako to ja ne napravim, i ništa. I ništa, ali zato je bio na premijeri i mogao je da vidi šta je propustio da napravi lično. Nina, dobrodošla. Samo sad čekaj, hvala sam Nina. Znaš o čemu sam razmišljao danas kad sam išao kolima? U prošlih nekoliko navrata pričamo s njom, pa šta je bilo, pa koja je bila drugarica, pa ne stižemo danas od toga koliko radi, šta sve radi, jer moram ti kažem, ona je jedna od glavnih u toj seriji Kolo sreće, pa i samo to da napomenu i to ćemo posle. A za vikend što ste pokidali, bili ste najgledaniji. Jeste, i mnogo mi sviđa Nečista krvelja. Igra sudbine 32, Kolo sreće 20, znači tu su. Ali Nečista krvelja bila najgledanija za vikend. Pa znam. Pa ja samo u tim najgledaniji. Tako da mi zato mi zovemo, prvo ovom sportsko srce. Da vam kažem, ako postoji predstava koja treba nekako da nas onako odobrovolji, da nas nasmeje, da nam na najlakši način pocrta to kakvi smo i što ne treba da budemo, onda je to ovo sportsko srce. Malo je sportski žargon, sportsko srce, ali to je sve ostalo osim samo sport. Da, to je sve ostalo. To je sudar različitih mentaliteta, sudar... Pri tome ono što je temelj toga jeste jedna emotivna priča, ljubav između oca i ćerke, što jeste onako čvrst temelj što igraju Mima Karadžić i Nina. I prosto je to, ovo si jako lepo rekao, to je predstava koja razgali po meni, a ostaneš zamišljen posle nje. I ljudi su izlazili sa rečima kako su se toliko smejali, a onda su masovno izlazili sa suzama. Od neke lepote, od emocije, pa i od neke nostalgičnosti. Jer ja igram advokaticu koja je rasla u Jugoslaviji, odrastala i kum koga igra Aleksandar Đurica i ja. I to su neki ljudi koji su ostali u staroj Jugoslaviji svojim srcem, a ovde se snalaze u vremenima u kojima mi živimo ovako nestabilnim i strahovitim već 30 godina unazad. I onda sudar tih, to je kruga dvojke i gornjeg Zemuna, na jedan duhovit način ispričano, opet onako emotivno. Ja stvarno sam uživala, neka lakoća rada je postojala. Zapravo meni novembar, ja sam to rekla, meni novembar služio da se odmorim. Bila je pauza u snimanju i kad me Mila nazvao, sam rekla, ja stvarno moram da se odmorim. Milan Karadžić. Karadžići su, da. I on je rekao, ma ajde lagano ćemo to polako, ma znaš kako je radi. I on stvarno radi lako. On je onako jedan vrlo energičan čovek i nije tu ume onda bude, ali onako je na rez ljut, pa se iste sekunde je ponovo raspoložen, ali je s njim lako raditi. I ja se stvarno u novembru odmorih radeći ovu predstavu. Uživala sam radeći, uživala sam sa svojim kolegama, sve njih znam i zato mi je sigurno pre svega bilo lepo. Od Aleksandra Đurice, koji je meni partner već godinama i na sceni, koji je božanstven komičar, Mima i Milan Karadžić s njima, već znam ih skoro 30 godina. Nikola Šurbanović mi igra sina u Kolu sreće i on je božanstven mlad glumac i kao šlag, ali zaista šlaga, ja sam to pričala i pre sportskog srca, jeste Nina Nešković, koju ja doživljavam kao svoju i ona je... Ona je predivna, darovita glumica, zapravo ona mene jako podsjeća na mene i zapravo dajući njoj kompliment, ja nahvalim sebe, ali stvarno je, smatram, imamo mnogo, mnogo mladih
I nikad nismo oskudevali u mladim glumcima i glumicama darovitim. Ali je Nina u toj plejadi meni posebna. Ali stvarno, i ona to zna i to nije sad, nego to... Kako ste se vas dve tako? Ne, mi smo u Preživeti Beograd prvi put sarađivali. Ali i pre toga ja nju znam, jer ja volim da gledam mlade glumce i da vidim ko mi to dolazi za partnere u budućnosti. A ovi krugovi? I u Kalkanskim, ali se nismo srele to. Nismo se srele baš da smo u kadru. Dobro, ali to je znak... Gde si bila ti do sada? Dobro nam došlo posle ovakve najljepo. Ne, ali ona, a pri tome je mlada, ali i za sebe mnogo i predstava i serija. Nije ti prvo iskustvo sa Karadžićima da radiš? Nije prvo, nije. Ja zapravo sam i počela s Milanom tako što sam uskočila u Petra Pana. Tad je bila obnova dok je pokojni Manda bio tu, pa sam na sreću ili ogromnu žalost na kraju imala priliku da budem i s njim u tom poslednjem projektu. A s Milanom sam posle radila Krugove. I sad ovo. Ja mislim da je on dragocen za mladog glumca. Meni, Menela priča odmorila se, stvarno je predivna ekipa bila, sve je bilo divno, ali sam ja imala i momente da se mučim, da ne znam, ona sam imala privatne časove sa Nelom. Ali kune vam se stvarno, Nela dođe u pozorište i kaže, nisam ja došla zbog tebe, ne brini, nego ajde da vidiš kao kako bi se... I stvarno mi je toliko pomogla i to ona zna, ja sam se i zahvalila na tome i stvarno... Ne znam da bi se tako snašla, da nije bilo tebe. Bi, veruj mi. I to deluje kad gledaš kao potpuno prirodno. Ja sad ne znam da li onaj, ali mislim da ti ni Mima kao Ćale nije bio loš. Nije, naprotiv. Ali ovo je nekako ženski, se razumije. A, dobro. I znaš šta mi je, zaboravio sam kako ide ta rečenica baš iz predstave, ali znam ono što je Marina Tucaković rekla i to nekako mogu da podvedem u tvoje stremljenje prema ocu. Da ga učiniš drugačijim i nekako dobrim za tvog dečka. U stvari na kraju kažeš, ma vrati se, budi onaj stari, kako ti ja volim i to je najbitnije. Marina tu kaže, dok se trudimo da budemo neki drugi, izgubimo najviše od onoga što jesmo. I to je ono što tebi fali u tom odnosu ćerka i otac. I to je emotivno i dirljivo. Kako da ne? Pa zapravo je kompleks jedne mlade devojke i želja da bude nešto drugo i nešto bolje. Treba stremiti ka tome da budeš bolji, ali ne da pobegneš od sebe i od onoga što ti je u genu, što ti je u korenu. A to Maja, lik koji Nina igra, pokuša i napravi se karambol u tim okolnostima u kojima su. Možeš da zamisliš kada profesorka, koja je također polupana, životno polupana, ali generalno nekako još uvek ima tog i seksipila i dara i života, pokuša od Mime Karadžića, koji ne mora da bude u ovom slučaju Crnogorca, možda bude neka izbeglica, ne znam od nekud, ali navijač, ima kafanu, jede se prasetina i od tih dobrih jela, samo prasetina s kiselim kupom. I to je to. Pokuša da od njega da napravi gospodina za prvi susret sa njenim dečkom koji je iz kruga dvojke. Šta se tu možda se desi u njegovom prihvatanju i nastoji da to ispravi? Već je zabavno. Već je zabavno, da. Nina, sve su ćerke tatine, ili da? Pa jeste, da. I, nažalost, ja znam mnogo devojaka koji imaju ovaj sličan kompleks koji vuče i Maja kroz celu predstavu, a to je da želiš nešto da se pokažeš. Slika o sebi. Pa da. Pa da, to je tako glupo i površno, da. Pa dobro, svi to sad i živimo, to je baš bliska stvar. Jeste, da. Ali dobro, tebi to već ide u nasljeđe. Mima drugi put tata. Jednom u Kalkanskim krugovima, sad ovdje pa već znaš kako. Već znam, već mi je ćalo. Dobro, a reci mi, nisi loše izabrala frajera? Frajera? Za predstavu. A, za predstavu. Nemoj. Odmah se krije. Kako znaš da imam frajera? Kako mi je frajera? Raspadamo se, Nela, ovdje, ali od radosti. Koja je on predstav? Kako naša predstava? A Nela kad se raspadne? Pa ode cipela. A, to je moment. I ona profesorka kad uđe u scenu. Mora da se gleda. Dobro, i tvoj sin koji također ima fenomenalnu, kao i Đurica. Čekaj bre, ko ti je dečko? Nikola Šurbanović. Fenomenalan u svakom smislu. Što bi se rekao, kao da sam ga ja birala. Bukvalno, jes, baš je tako. Dobro, naravno, Đurica i ti već si rekla zašto to tako funkcioniše fenomenalno. Ali ono što mi je drago, ko zna koji puta, stalno se nešto iznenađuju, zato što valjda Đurica u serijama, često ga onako doživljavaju ozbiljnim, igra neke dramske uloge. On je genijalan komičar. Genijalan komičar. I svi kao, stvarno. Evo ja ga potpuno doživljavam. A on već u Zvezdari, to je sad već druga predstava, igraju oni
Evo, baš sam htjela i da izreklamiram. Setit ćeš se. Pušenje, kako se pasivno zove? Pušenje. Pasivno pušenje. Ovo isto kažu da je fenomenalna. Ja nisam gledala predstavu, ali kažu da je fenomenalna. Ali je Đurica genijalan komičar. Tako zreo glumac u najboljim godinama. Znači, nagradi profesorku. Znači, ali... Nagradi je ona na pasija kolost. Kad igrate sljedeći put? Evo, večeras. Večeras. I onda... Pa dođi. 22. i 24. Između ostalog, šta se desilo? Pre nego što je izašla premijera, to je stvarno, kažu, onako presedan, čak i u Zvezdara teatru, gde uvek, kad Zvezdara ima svoju publiku i tu su uvek rasprodate karte, pre nego što je premijera izašla, bile su sve reprize rasprodate. Potpuno onako, niko još nije čuo kakva je predstava, ali ne znam, slute po timu da je dobra. I dobro su slutili. Pre nego što pustim Aleksandra, ima jedno bitno, pa sad idemo na neke druge stvari, ne pričamo samo o ovoj predstavi, ima ono jedno bitno pitanje iz nečiste krvi koje mi stalno ovde obrađujemo. Hoću samo da ti kažem, i to je rekao Miloš Timotijević kada je bio ovde kod nas gost, nekako naiđe jedan period u životu glumca i u njegove karijeri kada mora da prizna i da se pohvali tim i da to shvati kao normalno. Da, ovoga trenutka ljudi nešto gledaju zbog mene. Ja mislim da si ti sada u tom trenutku i mislim da to prosto treba da ti bude onako jedan status of mind, da kažeš da... Da ne propustiš trenutak. Da, da, nemaš se njelo. Kao što vidite, ne propuštam ga, ima me svuda, čak nisu mi previše. Ne, postoji to kao previše. Zapravo i šta se desilo? Ovo što se sad sve emituje, pa i predstave, nešto je deo ovog trenutka, konkretno kad se snima, ali od Nebesa Srđana Dragojevića, Nečiste krvi, to se snimalo pre 2 i 3 godine. Znači, pre 2 i godinu dana. Znači, ja već 3 godine i odjedan put je sve izašlo onako. I naravno da sam svesna, pa mislim, radila sam, toliko sam se trudila i radila da dođem do nekog nivoa, do nekog pokušaja da izvučem iz sebe maksimum, da dođem do jedne sigurnosti koju imam u poslu, da dajem od sebe sve što mogu i prosto sam imala, i to je deo sreće, zaista prilike da vrlo različite uloge su mi ponuđene. Znači, to je sad jedna stvarno paleta onako od Nebesa preko Nečiste krvi, Kola sreće i evo Sportskog srca. To su potpuno 4 različita karaktera, uloge, žene koje igram. Ali nema, nigde niste omanuli, čak ni u rezultatima. I moram ti reći da kada je Nečista krv u pitanju, ja sam se iznenadila. Jer imamo s jedne strane Kolo sreće. Jao, juče ti bio Klasić, Sergej. A Sergej, bio je, došao na vreme. Na vreme sve stiglo. Ok, već treći put stiže on sad. On vrlo poštuje vašu emisiju. Ja da vam kažem. I mi njega. Ali i kaže on, ja da se obavežem na 200 epizode, nikad. To zapravo po dinastije. Ali moram da ti pitam prvo za tu Nečistu krv. Imamo prvu. I imamo jedan razgažen termin. I imamo nešto na čemu se radilo godinama. I sad imamo tu očekivan rejting. Ali dođe vikend i dođe trenutak kad imaš 1.000.000 serija domaćih i ne znaš gde ćeš pre. I onda zapravo Nečista krv celog vikenda najgledanije. Jel imaš objašnjenje? Imam. Mislim da imam. Moram da kažem da svi mi znamo... RTS je također šifra za gledanost u Srbiji. U Srbiji. Znači, ne i dalje. Ne, naravno da ne. Ali i dalje u Srbiji, ja znam, ja sam iz Valjeva. Znači, kad pogledamo serija koja krene na RTS-u, to mora da se pogleda prva. Veruj mi, Aleksandar. Potpuno si upravo. E onda, ako prva ispuni očekivanja, a mislim da Nečista krv, ja sam bila oduševljena, ali stvarno vrhunskom produkcijom. Ja znam kako smo mi to radili, ali i gledala sam film i film mi se dopao, ali ja sam u filmu imala zamerku da li će ljudi razumeti. Brz je film, brzo je montirana. Nismo uspjeli da se kompresovamo. Nismo uspjeli da razvijemo, naslučivali smo. Sav taj materijal koji smo snimali, prvo je casting bio, dugo se pravio. Milutin Petrović je užasno ozbiljno tome prišao. Prvo se pisao ta adaptacija Voje Nanovića, scenarija se. Da, bio nam ovdje. Znači, dug je to proces bio. Prošao kroz 3 sita je prošlo. Eto, i onda je rezultat tu. Prosto je rezultat tu. Prvo, Nini sam malo pre koja nije pogledala rekla, Nina, taj casting, ne postoji uloga, ima ih mnogo, koja nije odlična. Ali ja to stvarno mislim. Ja nisam videla loše mesto u podeli za ove prve 2 epizode.
Da, da, pa i u filmu se vidi da je glumački. I mislim da je to onako temelj priče. Ti ne uspješ da se vežeš za sve likove i nije ti jasno sve. Onda Bora Stanković prosto uzbudljiv pisac. Ja sam mislila ćeš onu scenu koja nas se tiče najviše, koju smo ovdje ispričali, barem 10 puta u emisiji, a to je Majka i Milica Gojković. To je jedna od emotivnijih scena od potresnih. Ja sam užasno ponosna na tu scenu. Ja sam rekla samo to da mi uđe u film i ja ću biti srećna. Ali zašto sve vreme si ti tu i jačina tvoje uloge i tvog karaktera nosi i vozi. Ali nekako nema dovoljno prostora. Nas dvoje gledali na premijeri, ja sad pričam po sećanju. I onda dođe ta scena i ti si razna. Jeste, zato što je prvo Milica, ja obožavam Milicu kao glumicu, ona je jedna velika glumica, već sad, mislim, ona je mlada, pa neki početak nekih srednjih, pa evo je u Besi, stvarno je fenomenalna Milica. Tako je, ona nema mogućnost prosto, čak je Kata tu neko ko je preživeo, znači niko nije preživeo, ni Anđa, ni Cona čak, koja ima jedan potpuno drugačiji položaj, ekonomski nezavisna Katarina Radivojević, Tašana, znači to su sve tragične sudbine, pa i Katina je s tim što Kata preživi, a preživi zato što je bila spremna da sve to izdrži i da pravi kompromise. Da. Ona pokušava, nju čuje i dalje. Ima, ne tako drastičnih, naravno, zato se to vrlo preliva u ovo vreme. Nažalost, isto, stalno se su to neki krugovi, to su dva veka kasnije i dalje imamo problema. Sve te žene možeš da staviš i u 21. vek. Samo da izabereš u tom minionu koju znaš koja si, gde i kad, kako. Samo ti kažem, postoje neke serije gde si bila koje su nas takođe ticale, kada je počela serija Močvara. Mi smo svi koji volimo taj žanr i taj senzibilitet ostali zatečeni. I bez obzira koliko imaš drugih stvari da pratiš, ti se zalepiš i pratiš iz dana u dan. Bila si i u Močvari, u državnom službeniku. I šta ćeš da nam kažeš o tim svojim iskustvima? Obe su serije velike, potpuno drugačije. Pričaju o istim stvarima. I kako je snaći se kao mlad glumac u tim? Pa meni je bilo mnogo teško na službeniku, moram to da vam kažem. Mislim, zato što mi je to prva uloga, a igrala sam prostitutku koju to sad dalje nastavlja i prosto su i te eksplicitne scene i ne mogu kažem da se to nešto razlikuje od bilo kog drugog glumačkog zadatka, ali u smislu... Gledaj, nama običnim ljudima, neću da pravim uopšte fasu od toga. Da, ni ne treba. Absolutno ne treba, to je posao. Ali nama običnim ljudima deluje sa druge strane da je to vruć krompir koji je... nego nešto drugo. Koliko god vama telo bilo instrument i koliko god vas učili 4 godine na akademiji. Pa zato što smo i mi ljudi, da, stidljivi smo i imaš nesigurnosti, to je sve normalno i logično. Ali u tom smislu mi jeste bilo malo teže, zato što i nekako je to na prvu loptu da ne bude to samo neka opšte mesto prostitutka koja tu ide nešto radi, nego sam se trudila da joj nađem neku dušu, da vidim šta je ona, ko je ta žena zapravo. Kao što u stvari i postoji kao suštinska stvar u tome. Da, tako da u tom, a Močvara, to sam bila, mislim, prvo presrećna što sam imala priliku da radim sa Olegom i to je bila ogromna čast i Milenin tekst. I apsolutno partneri, sve mi je prijalo, to mi je bilo baš predivno. Mislim, meni na službeniku bilo divno, ali u tom smislu da mi nešto prvo tako, imala sam prosto veći grč nego i bila sam mlađa. Kažu da je ta Močvara jedan od umetničkih serija, rađen kao jedan crnotalasni film, a posle podeljen u seriju. I to se nekako i vidjelo i baš nam se ticalo. I čeka se druga sezona, iako ostaju zapravo samo Goran Bogdan, je li tako? Pa da, ostaje i Stefan. Dobro. Ostaju svi, jel ja ovo smijem da kažem? Smeješ, slobodno. Poisključili smo kamere, slobodno reći, sve što ti pada. Znači, onda Goran ode i onda on ubije, razumeš, i onda se... Šalim se, ali ne znam što sam da pričam sad, ali uglavnom svi ostaju, bit će to, ne sam da otkrivam, znam. Svi ostaju, da, vidi to. Bit će zanimljivo. Neko ostanu svi, bili ste dobri, neko ostanu svi. E sad, kad smo došli do toga, do tog umetničkog dela, nečega što nekako nije ono za opštu populaciju, ali vrlo je umetnički sa stremljenjima da nam nešto pocrtaju na drugačiji način, da nas se to tiče, da je nekako edgy, a da je na najbolji način prikazano film Nebesa. Moram nešto ti kažem i to je kritika za ceo tim, za reditelje pre svega, što marketinga fali za taj film i prosto ljudi ne znaju. Neka je možda tu bilo 2, 3, 4 emisije najbolje i tako i treba, ali je trebalo više posvetiti pažnje marketingu, jer to je veliki film. Jeste. Ta priča u kojoj ti igraš prva, ima 3 priče, jedna je Greh, druga je
milost i treća je oprost. To su te tri priče. Moram da kažem da se nekako slika i masnoće nadovezuju na najveće reditelje, kao što su Pazolini, pa nekog prepoznaje Makaveva u tome, nekog prepoznaje i neke druge, ali stvarno i glumačka ekipa i gluma i sve što je Srđan Dragojević zabeležio je na vrhunskom nivou za mene. Ja se slažem. Ja se slažem. Ja sam uživala radeći. Ta priča je nekako najpitkija u smislu realistična je i nju proprati svako. I Božan, meni je tu Dragojević u svom najboljem izdanju, što se humora tiče, što se kadrova tiče, što se ispričane priče tiče, vođenja likova, stvarno majstor, majstor. I onda se to preliva u drugu i treću priču koje su tako pune metafora, puna alegorija. Mislim, vrlo je, Dragojević je to, on je to i rekao, on je znao, on pravi za svoju dušu film. On ima pravo na to posle toliko filmova šta je sve napravio. Kaže da je ovo najličniji njegov. E, i on je rekao to. Ne, i on je rekao, ovde ima, kaže, ovde ima nekih asocijacija koje su toliko moje intimne i lične da to ne može niko razumeti. Ali ja sam to tako hteo. I ja znam, on je 30 godina želeo da napravi taj film. On i njegova bivša supruga koja je kostimograf u filmu. Božanstveno smo radili. Prosto meni taj susret sa Ksenijom Marinković i Goranom Navojcem, ali pre svega sa Ksenijom, ja nju obožavam kao glumicu. Meni kad su rekli da ću ja da igram s njom i kad sam ja pročitala scenariju, ja sam bila uzbuđena kao da će mi Meryl Streep dovesti. Ali ja stvarno to mislim. Kaže, najbolja hrvatska glumica? Ne, ona je najbolja glumica u regionu srednje generacije. Pa da ti ja ne komplimentiram, ali iskreno, stvarno, ali neću. Evo sad, ja sam neko ko ne zna njen rad pre toga. Ja sam gledao taj deo i nekako sam gledao tebe. Mi smo dobar tandem bile, dobro ti voliš mene. Ne, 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 ozbiljno ti kažem, to je moj. Sa druge strane, i braće Navojec koji su tu su fantastični. Fenomenalni bojica. Ja sam inače pomešao u prvo delu, pisao sam da Gvero igra. Jako liče. A i mogo je Gvero to dodati? Mogo je Gvero, genijalan glumac, apsolutno. I nastavi, izvini. Prosto, ja sam tako, Ksenija i Goran su takvi profesionalci, prvo su predivni ljudi ovako i kolege, ali su neverovatni profesionalci. To je takva jedna posvećenost čemu sam i ja sklona i mi smo plivali u tome. Ja sam uživala radeći. Onda sam ja gledala, kad nisam ja u kadru, pravili su jedan dugačak kadar, sve bilo iz jednog kadra. Meni je toliko žao što to nije ušlo u film, prosto nije imalo prostora za sve. Ali ja sećam se na setu da ja gledam i kažem, Bože, ja stvarno sam svedok umetnosti tog kadra jedno koji ide, ne znam, ta kamera ide 30 metara, vuče se jedan kadar i prolaze samo s treći plan, drugi plan, prvi plan. To je genijalno. Prosto je meni bilo uživanje, prisustvovanje na setu, a posebno, naravno, kad sam i ja u kadru. I jako volim. Tu sam pristala, tu potpuno bez šminke igram, na primjer. Jer sam ja shvatila da to radi meni za lik. I onda sam bila stalno sva, a šta ću, joj, sad će svi videti svaku voru, sve. Kosa onako samo oprana i onim šnalama. Aleksandra, ti se sigurno sećaš one šnale koje se ovako... A ja sam mislio da ti kažem kako baš u tom filmu, bez obzira sad i na ovu predstavu, da je to utisak, izgledaš mlađe. Meni je to moja ćerka rekla. Marta mi je rekla, kaže, mama, ti ko neko dete u onom kadru. Ali skroz bez šminke, pa meni te malo tako tužne oči kakve su. Ja već to vučem ovako šminkom na gore. Prosto je slikano, slikano je fenomenalno. Ali mi je sve to bilo uzbudljivo. I to moje pristanje da se potpuno poništim kao žena. Meni je to uvek, nikad mi to zapravo, ja što već kreten na sceni, ja sam srećnija. Prosto se rasteretiš tada. Znači, baš i nasrećno predstavi. Bravo, bravo koleginice, zgoditak. Samo da ti pitam, u čemu je Gvint? Dobro, Srđan Dragojević je veliki reditelj. Nema prič. Došao s prvim filmom, pokazao šta ume, ali on nekako uvek insistira na svom stavu. I ide umetnost uvek uz njega. E sad, njegovi stavovi su često bili na ivici i ljudi ga vole ili ne vole, ali oko njegovih filmova su se okupljali. Gde sad? Boško je u pravu. Ako imamo jedan film koji se neće baš svima dopasti. Prosto nije komercijalan film. Ali on je onako art film, stvarno. Ali zašto ne postoje? Ja sam na RTS-u gledala posle premijere. Bila si prelepa isto na premijeri i super je bilo. Ali nekako cijela ta sad tržišna utakmica koja se otvorila,
gde ste, da izađete i da kažete, ljudi, sve ovo što ste mi sad rekli... Film. I moram samo gledaocima da kažem, film se emituje samo u jednom terminu svuda u Cineplexu. Tako da ako hoćete da ga pogledate, nađite vremena, daj Bože da ide još dve, tri nedelje i da ga stave. Evo mi sad apelujemo na Cineplex da ga stavi jedan noćni termin. Jer ovo je film za moju generaciju. I za mlađe sigurno, ali treba da imaš neko predštivo, da prepoznaš neke slike. Moram ovo da kažem. Šta je meni kao jedna od odličnih reklama za film? Moja ćerka ima 16 godina. I sad ona voli pozorište, voli film, voli sve oko našeg sveta u tim i godinama. Ali ona je gledala film. Posle toga ja sam se poklonila sa ekipom i mi se nalazimo u ovaj klubu i ona preuzbuđena prilazi meni i kaže ja se sva tresem, ja sam toliko plakala na kraju filma. Ja kažem, ok, Maki, šta je tebi uradio ovaj film, nema šanse da ga razumeš, pa ja dok nisam čula sve što je Srđan ispričao gomilu stvari, metafora nisam u filmu razumela, trebalo mi je, jer nisam stari Novi Zavet pročitala 200 puta, prosto moraš da imaš neko predznanje da bi stvarno svaku sliku tu razumeo. Ali te nosite film. I sad moja čerka koja se još nije srela ni sa starim ni sa Novim Zavetom i bit će njen izbor da li hoće i kad hoće, meni kaže, ne znam, kaže, ja imam neki osjećaj u stomaku, ja sam toliko me sve to... Ja kažem, i prva priča, ona kaže, ne, prva priča mi je fenomenalna, ali i druga i treća. I kad na kraju Miša sa Molom idu one suze i kad završava film, ona se isplakala sa njim i ovako mi je rekla, ja kažem, a šta ti misliš o čemu je film? Ovako stala i rekla, pa film je o postojanju Boga. Ali ne nepostojanju, jer film nudi vrlo onako široko i stvarno da promišljaš i razmišljaš. Ona ga je tako čitala. Ja sam bila, da si rekla, ovo je fenomenalno. 16 godina ona ima, nimalo zadojena bilo čime u tom smislu, ni ateizmom, ni verom. Ateizmom svakako nije, jer ja nisam ateista. Ali vera, Bog, to je nešto što je u našoj kući prisutno. Slavimo... Ode se u crkvu, može i ne mora, stvari izbora više u nama i šta radimo i kako razmišljamo. Eto, u tom smislu ih učim. Slobodno. Slobodno ja. Nina, kažu, snimaš film. Ej, imali smo ovdje... Da, svašta snimaš, šta me gledaš, svašta snimaš. Reci mi šta si snimila. Nela majko, reci mi šta radim. Pre neki dan smo imali jedno super uključenje iz Pariza i uključila nam se, upoznali smo Stekli kao i tebe, novu drugaricu. Došla nam prvi put Jelena Muri i kaže, otišla s mužem. U Parizi uključuju nam se Stevan i Jelena. I onda se sa Stevanom otvori jedna fantastična nova priča u kojoj smo svašta čuli, tako da... Heroji Halijar. Tako je, tu i Nela i sve igra, tu smo zajedno. Pa da, pa ona mi igra... Razdvajate vas da je negdje vam uslovno. Ne, ne želim više da se razdvajamo. Ne, apsolutno. Ona mi igra Snaju. Ja ne znam te to... Da, to znam ja. Zna ona da još iznači čista krvi, znaš kakva je sve krva za poželjeti. E, pa to, jeste, da. Šta je to? Pa to je iz mog ugla priča o, mislim, zapravo i nije o porodici, ali to što mi igramo i što je srž naših uloga je ta porodična priča i kao, po mom mišljenju, stup porodice u tim ratnim vremenima, kada se zapravo muškarci predstavljaju kao heroji, kao neko ko odlazi da bi odbranio, zapravo ono što je poenta svega je ta ljubav i ta porodica i kuća koja te uvek čeka. Drugi svetski rat je u pitanju i istinita priča. Jeste, jeste. Vi ste imali sreću da ste uživali na Kosmoju, je li tako? Jeste, baš smo uživali. Pa leto smo, je li tako? To je bilo leto. Priča iz drugog svetskog rata da su saveznički piloti, britanski ili američki? Jeste, američki piloti, to je zapravo u istoriji, tako se malo zna o tome i divno je što je Radošto odlučio da ispriča tu priču. Kad kažeš Radošto, jasno ko dame Bajić. Radoš Bajić, pa to sad ja stvarno da, ja se izvinjam sve po imenu, ali kao zna se. Koji drugi? Nema drugi Radoš. Jedan je Radoš. To je spasavanje američkih pilota od strane civila. Znači, tad se najveće, o tome se toliko malo zna, to su bukvalno civili iz, kako se zove to, ja stalno mešam Predojane i... Predojane su na makedonskoj granici. Da, ali ne to, nego Bože, strašno, nisam očekivala, ovo smo leto snimili i treba da se završi ovi, ponovo kreće snimanje sad. Dve godine se snima. Šta je tu ljudi dve godine? Pa, zato ogroman je, ogroman, ne, to je serija. Koliko epizoda? Koliko ima epizoda? Šest samo. Ali bukvalno se svaka epizoda kao film snima. Bukvalno. I kvalitetno se radi. U smislu čeka se istogodišnje doba, isti period. Nije se žurilo u tom smislu. Ozbiljan, ozbiljan i veliki projekat. Veliki je, da. Zbudljiv, jako. Petar Božević, Žarko Laušević,
Ma onako pleda i naravno Steven. Steven je toliko sladan. Srpski zec. Potpuno je posrbljen. Jel pričao na srpskom? Yes. Da, bolje nego mi na engleskom. Probudili se da odu, bacio nam se Steven good morning i ajmo na... Šta znaš od srpskog da nisu psovke priče od prilike. Kad počinjete ponovo, znači nećemo skoro da vas gledamo. Ne, ne, to 2023. je premijera na proleće, ja mislim. Čera ćemo sam još. Da. A ona, ja sam mislila da ćete nešto drugo pitati. Priča i film Nikole koji priča i sad u Valjevu šta si snimala. Ajde. Pa Nina. Pa ne znate sve, moram ja da joj kažem. Ajde. Mora da nauči da mora sama da priča. Ajde, šta si radila u Valjevu? I kad je ne pitaju. Nele, šta ti je rekla da... Sa debelim. A da. Ne, ovo majke mi nije, ne, ja tako da sam luda, ne znam šta je s nama majke. Znači, naš omiljeni tragač, kad kažeš debeli, to je naš omiljeni tragač. Jeste, da, to je film i serija Što se bore misli moje. I to isto je poha. Miloš Timotijević, kogura. Miloš Timotijević, ako ja igram Miloševu, pa da kažem, ljubavnicu. O, pa kako? Sve ne voli. Nije ti loše, dobro biraš, ne, dobro biraš. Dobri sve, dobri partneri. I ko nam je jučer rekao da je Miloš fantastičan partner? Mina Savtić. Da, Mina Savtić. Jeste, stvarno, stvarno baš je. I profesionalac veliki, sve mi je pomogao odmah. Tu jedan dan sam sad imala, to se nastavlja sljedeće godine. A ovo sa kojem će da bude strava. Čekaj, o čemu se radi ovdje kod Milorada Milinkovića? A to stvarno ne smijem da pričam. Nemoj. To baš ne smijem. To neko Miloš kaže što on smije. Da, ako su ti rekli, to je meni muka to kad potpišeš, to mi je nešto ne mogu da potpišem. Samo razmišljaj kad se budeš udavala. Čekaj, da te pitam, ali makar možda nam kažeš kad i žanr, nešto. Čisto zbog gledalaca. Pa što se bore misli moje? Slušaj, da mi razmišljaš. Sluti. Kojo? A Kojo, to je stvarno fenomenalno. To ćete uživati. To je komedija, romantična komedija. Kreće, zapravo su to samo tri epizode koje će biti kao pilot na Superstaru za Novu godinu. Sad? Da. Za novogodišnje praznike da bude? Pa dobro, to nam je skoro. Mi smo još ustanovili da verujemo da mraze na početku. Imali smo neko... Ma ljudi, to je toliko lepo. To su kolege. To je stvarno Vesna Trivalić, Anica Dobra, Nikola Kojo, Cvijanović, Anđela Jovanović, Vučić Perović. Moram sve da nabrojim jer su svi fenomenali. Nataša Ninković. Da, ozbiljni ste. Bože gospode, evo sad, tako kad treba da kažem, uvek znam. Stade mi mozak, tako ja meni celu karijeru tako napravila. Niko ti neće zamiriti. Kako sam Natašu najviše i volim? Nema veze, ja zbog mene si se opustila, znaš da ću ja reći. Mi smo tako karijeru napravili, mi se nećemo. Ja se ti sad nerviraš. Pa nerviraš. Pa nemoj. Da ti kažem. Budemo već u auto, setit će se koga nije rekli poludeć. Moja jedna od omiljenih pesama je Lebi sol pravih se reči uvek kasno setim. Dođite sutra sa papirićem. Svi oni koji su svako večer uz, pa negde od 9 sati na kanalu TV Prva. Uz Maru Raketić. Da. E, to molim, to je Mara. A da ti kažem, legla ti, znaš šta? I često puta se desi da te gradske žene, kad se prebace u te uloge, da im to onako, baš im onako prione. I ne samo tebi, nego i tvoje najbolje drugarici, Plavio Sedeljmo, Ljubinki Klarić. Kaže moja mama koja voli tu seriju, kaže, Bože, što je ova luda. Ali luda, preluda, predivna je Ljubinka. I tako smo, nas dve prvi put u životu radimo zajedno. Znamo se sa akademije. Prvi put smo ne u kadru i na sceni nikad nismo bili zajedno. I kad smo stale u kadar, to je prosto, to svi govori, hemija. A onda kaže Ljubinka, ova hemikalija da nam ne ode, molim vas, požurite. Znači, ono je božanstveno, potpuno. Da, ali gradske devojke, ali ja... Gradska devojka, okej, ali meni je gen i tekako proradio, mislim. Da. Ja sam u Valjevu rođena, ali meni su geni iz Podnoravne gore, iz Mioničkih krajeva, Brakare, Popadić, tako da meni gen i tekako, ja znam te žene u dušu i uživam da ih igram, baš zato što ih negde suštinski osjećam. Da. A opet je majka predivna žena, pomalo naivna, zapravo vrlo hrabra i jaka i onda sve mi to nešto leglo lepo, tako sam je upakovala. To da se vratim na jučerašnju traumicu, kaže Sergej, ne, to 200 epizode, ali tebi je bilo teško da se obavežiš?
Pa nije. Mada je to ovo prvi, ja nisam ovo iskustvo imala. To je rudnik. To je ozbiljni rudnik gde ideš svako jutro, 12 sati, dođeš, mrtav, legneš, ustaneš, ideš, 12 sati, dođeš, legneš. Kuća, posao, kuća, posao. Kako je bilo njima tu isti? To stvarno nije uopšte lako. Ali je dragoceno što sam ja zavolela tu ekipu, što ja volim ne samo te kolege, znači ceo tim, to je prepun studio, 100 ljudi je tu konstantno sa tobom. I dobro vam je ekipa. I što se mi radujemo i što ja idem tamo da radim, ne da aj sad ovih 12 scena, što se borim za svaku scenu. Jer to je jedini način da ja funkcionišem, da mi bude lepo, da mi taj umor je umor iz nečeg lepog što sam radila. Zamislite da idem i mrzim da radim, a 6 meseci radim. Jeste teško, ali evo imali smo i te neke pauze. Sad 25 dana, pa ćemo imati 15 dana za novu godinu. Ali je to jedna mašinerija koja funkcioniše, ali evo, uslov da se to podnese, izdrži, jeste da voliš ekipu s kojom radiš i da voliš lik pre svega koji radiš. To je mnogo važno. A meni, ja ga volim. Volim Maru. A moram samo kažem da je Nela paralelno i snimala drugog i trećeg kad smo imali pred premijerom, su prvo generalno i uveče i uredno ostajala s nama posle, ništa nije propuštao, ona ostane posle predstave. Ma ništa naš posao bez toga, pa ja ću stvarno završiti sa glumom ako posle prve predstave kad budem otišla pravo kući jer sam umorna. Prvo nema biti od adrenalina. A i došla ti cijela ekipa. Videli smo i Natašu, i Bijelu. Ma, svi su mi došli. Svi su bili tu, ono, i toliko su vriskali kad si izašla na scenu. I samo, šta ti je Bijela rekao? Konačno si riba. A, nije, nisam ga srela uopšte, zbrisao. Ne sve. To je mislio sve. Jesi sama birala garderobu? Ili kostimograf? Dragica, Dragica Laušević. Ali mi se mnogo dobro znamo, mi se privatno družimo. Ali si bila fantastična i na premijeri Nebesa, super si izgledala. Hvala, to sam sama. To sam ja, to sam ja. E, Nela, puno ti hvala što si nas upoznala s Ninom. Ti si toliko lepa. Da. Oj, hvala, i ti si bila prepitala. E, ona je malo preodande rekla, bože što je ova žena lepa. Ali rekla i za tebi, komplimenti, za tebe, stvarno. Kakav je on sad. Nemoj sad da je to baš. Nije, ja moram sad da prenesem. Stvarno je rekla. Da ti kažem nešto. Znaš što će ti kažem? Znaš što je, evo sad, mi kao voditelje ti kažemo, sve ono kako to izražiš, sve to što super radiš, tek će da dođe taj period da te ta kamera iščita ovoliko i lepše i toliko koliko si draga i koliko si lepo, tako da ovaj... Isto ko ja. Pa daj Bože, vršimo na meni, svi kucite. E, da te pitam nešto, jesi se setila kad ti je godišnjica? To mi interesuje. Ja, što si bezobrazan. Sad si me opet preseko. 13. znači sledeći ponedeljak, 25 godina. Bilo u nekoj emisiji, toliko se je setila... Znači, ja sam zaustavila emisiju, ne zanima me što, jer sam mislila da sam propustila godišnicu, koja mi je mnogo važna jer je 25 godina sa mojim Vladimirom. A to znam! Ja znam koju godišnicu. Ja sam panika. Ja sam htjela da napustim studio, da zovem izvinim. Znači, ona mi govori, ne sme da otkrije kad će se to emitovati. Ovako, nisi, ja ne sme da kažem datum jer mi to snimamo po sebi. Vedete, žena, godišnica kaže, nije. Znači, to je izbezumljenje moje. Ali ima i zašto, Vladimir sve vreme bio tu. Na početku. Nije, evo da spomenemo Vladimira, ali ne samo kao bračnog druga. Bio pre premijera tu, gledao sve. Radio je, ne, ali on radio muziku. On je radio muziku za Sportsko srce, a radio je muziku i ovaj song za Kolo sreće. On je stalno tu, ali poslovno. E, a kaže mi, kad je godišnjica? 13. decembra je taj naš prvi susret, prvi. Mi smo se venčali 6 meseci kasnije, ali 13. decembar, to je valjda ponedeljak. Zakazala sam svašta nešto, sinoć sam se setila i rekla, moram da zovem, da otkazujem. Hoćeš da nam ispričaš koje je iznenađenje ovi? Neću. Ajde, idete na Vuku, čujte. Ej, be, predivne ste. Toliko ste divne. Ej, baš je ovde lepo. Rekla sam, vidjet ćeš kako je ovde lepo. Jeste, baš mi je Nela rekla. Ja ne znam samo što Boske nije donao kafu. Sad te gledam ovako. Ali pitao je, Boske je pitao. Ja pitao, da. Ali da ti kažem, još jedan znak koji imamo u studiju, ako ljudi gledaju i dođu neki koji nisu tu, evo, na primjer, šminkirka Boba došla da pogleda ko je tu, pa se Boske primako da se skraja ogrebe za malo atmosfere. E, imamo za vas jednu pesmu, nije na našem, nema veze. Na engleskom je. I'm every woman. Ali može ta pesma za ove dve prelepe žene koje su bila? Da, za Boske te i Boška. A Boske nek bude, evo, može. Ljubav, može. Evo, Boske. Ne brez, Slobodanku isto. Da, ajde.